Ne znam šta sam radila. Stvarno ne znam, evo kunem ti se, ne znam, ovo sve sam nabrala. Uzmi džepsane, brate. Dajte mleko. A te, brat, uzmi mleko, brate. Znaš gde se nalazi, znači obuveni smo isto kao i ti. Uzmi mleko. Imaš ti sad ja neko mleko? Nema ti, kurac. Ajde, sađemo napolje, molim se. Neću uopšte se objašnjavati to. Opet da bude isto, neću da pričam uopšte. To mi je to. Dobre, možemo, molim te da pričam. Stvarno, ne znam šta sam radila. Pa zato što sam pada... E, pogledaj da, sad kako Zora me drži ruku. Pa pogledaj kako devojka, gde da stavim ruku. Ne ti. Nego? Brate... Dobro, ali ja ne znam da je to uradio. Šta? Da ti ne zajebao me, molim te. Šta te zajebam? Ja tebe zajebam. Da li je moguće? Ja ne mogu da verujem. Šta ne možeš da veruješ? Zato što me zagrlio dečko. Da. Ja ni ne znam evo da me zagrlio. Možda me nije zagrlio, možda sam samo stavio ruku dobro, kao... Dobro, hoćeš da grlim ja Sanju sad, šta? Ja nisam grlila, brate. Hoćeš da grlim Sanju? Ja nisam grlila. Pa, kako to vezi ima? Ja ne znam, možda zašto se to mislije dalje. Mogu se zbog toga ne vidjeti. Znači, možda je što stavio kao što je sad Zorana stavila ruku. Ni ne znam da me zagrlio. Daj mi tu nje. Nemoj to da radiš kao za Uroša, kao Boga te molim. Nemoj to da radiš. Nemoj, molim te. S koga, bre? Jeste, da. Uroša se kaže. Molim vas, neko hakera, napravi gif s Teodorom, brate, da ima puškom. Ono me promašiš u jaje. A šta fali, Filip? Ne fali dečku ništa, brate, ali sa dečkom sam. Imam dečka, zaljubljena sam, ne razumem. A nije za tu šta? Nemam, ne bi imala ni sa ovim. Nemoj, molim te, nemoj mene, brate. Nemoj moje neprijatelje. Ne bi ništa, ne fali. Jebite mene, nemojte ljudi. Dobro, ne sam nju, ja sam da gledam nešam. Dakle, vadiš ti te kesete. On dečko ima spisak, tako? Koga ćeš? Je li ona prva razpisa? I ona i ti, Anđel. I ti, Anđel. Mi idemo u paketu. Idemo prvo pijanco, ne bali se. A meni jedan traži pare, kao, tako mi šepe još jedan. Kažeš, dva mi fale i gotovo, ne razumeš? Ti znao, nemo, ne dam. I, brate, posle... Evo, pa imao sam ručnu. Eti. Da, ručnu, kad mi ostalo pola, kad je jedan trebao da poludio, da mi dao da ja popijem. Sve zjebe, onda će se zabaviti sa Zoranom.